Jak sam gadna Sanja. Sanja se dijela kozu kao ljubimca. Hvala. Hvala, Sanja se dijela kozu kao ljubimca, da ti nisi jedini s Kratosom. Smo nekako pregurali. Naš dan će biti ludnica. Znači, imati kozu kao ljubimca, samo ćete spremati. Mislim, gota sprema. Kako bi ocenila kozu kao ljubimca do sada od 1 do 10? 9. Ja dajem 3. Naspram hlada, hlada je car, brat. Znači, nema bojeg ljubimca od hlada, brat. Hlad sada samo smara sa igračkama njegovim. Šta je stupu? Kupila sam ovaj baj. Čigar rib. Namjera sam kupila ovo rendalno da može lakše da jedem. Ajde, pa je. Ručkaj, pa je. Kratos! Dario, ukroj. Zmije li ovo išto dole? Ja ne znam da li je ovo. Da mi zanimi što je. Zanimi će mi želim da jedu. Hoće neko detalj da nađemo. A zanim ti nisi rekao da koze vole da jeduš gripu? O, koze jedu sve vreme. Ako nešto možete naučiti iz ovog videa, to je da ne uzmete kozu kao ljubimca. Mislim, ja nam ljubimac, mi nosimo nju kod bokana, ovaj, samo neko vrijeme mora bude kod nas. Našli smo gdje ima deteline, tako da imamo se to da uzemo da ne bude gladna, jer se ove granule ne sviđaju, a ni šargarepa. Uvod se juče tako bila happy. Danas, ne bih, imaš u porodu. Ne znam da su gore kerovi ili koza, brat. Vidite su kerovi gore. Hvala, šta si krivio? Biš kući. Idi kući. Idi svoje kući. Kući. Koliko ste bila juče sretna i ishlepa ono što ću mu za kozu i sada? Neću više, nemam jednu životinu nikad u kući. Bacu hlade, kreti sa kupću, nemaju svoj stan. Od jutra se desilo toliko sranja, pola nismo ni snimili zato što ono, ja sam montirao klip koji je izašao juče. Uletala je u ovu sobu i israla je toliko brambolja kada je ceo pod bio pun klikera. To su bukvalno klikeri koje možeš da kupiš, koji se kotrljaju na sve strane i smrde. A kad piša, koliko smrdi kad piša? Danas sam vladao umor, mislim juče čistila ono blato 2 sata, vrat se kola i još milion stvari se dešavalo juče. U jedno sam siguran, današnji dan ne može biti gori. Može od sada sam ide na bolje. Posle svega što je juče auto prošao, ne bi si iznenadio da sada se ne upali. Nemam duše više danas, znači ljudi, ovo je... Nahranimo kozu i samo spavamo do kraja dana, može? Ovaj dan treba da se skipuje. Koza stvarno ima klijetvu i nalela je klijetvu na nas, a danas moramo skipu. U, izdvoja neka guma, ja mislim. Izdvoja na guma? Ma, moj se sjeća, ja vidim. Tripujem se. Ajmo u Sephoru. Kozu i javu kod kući, ti još ideš u Sephoru. Da, morali smo sratimo po šminku. A u Sephori je. Znači, ova jedna kesa košta ko 3 bale normalnog detalja, normalne detalje. Stvarno, ko 3 bale, velike bale. Da, da. Lad, šta smo mi te tebi donijeli? Pa, sedi, sedi daj šapu, sedi daj šapu. Joj, šta je to? Pa šta je to? Pa ko da su? Donesi, donesi. Pa da su, pa da su? Donesi, daj. Ne da ti više. Gle sreće, bre. To je tvoj nov glize gobler. Joj, šta ćemo mi ručkati. Vidi, lepi. Javoj, ručka! On dario ručka nama! Koliko da mu dam, Dario? Sve, brate. Izvori sve. Dobro, ja. Znaš, kako sam bio zabrinut, brate? Ali jede, brate, vidim ga. Pa nije, od jutra srati ništa. Moram znači da smasi tu kesu za sam trema. Moram kupit još. Dobre, ljudi, kriza je sprečana. Si Noela? Nasno. Pa, ja si Noela. Kupila sam šminku, ću pokažem Paj. Paj juče bio u štali, brat, ti mu pokazuješ šminku danas. Možda naučiš skincare routine. E, gledaj, ovo ti je tonik. Tonik, stani. Znesi, ja trajem malo možda. Paj, hoćeš snack? You wanna snack, man? Ja, ste ti dobar, Pajo. Piša. Piša? Ne, sere! Ne, sve to po... Brzo, skloni ga, skloni ga, skloni. O, ne. Brzo, sklanja da ne probije do duška. O, smrdi, brat. Ja odustajem od ovog dana, ljudi. Ja... I can't handle this. Hladi posto kosa. Hlad je ušao kod Paje i oko su stali jedan pored drugog i obojci su jeli sin.
Đoši, neko da ti vidi. Neko da... Bro, you crazy, bro. Neko da se da ti vidi. Pajo, ne! Ne, Pajo! Pajo! Šta me rišaš svoja goma? Veš kući? Pajo, pa što si mi se iskakio na krevetu? To je nova posteljina, novi prekrivač, Pajo! Stop, gdje nisi, Pajo, gdje nisi? Neki ljudi joj chill. Pajo. Pajo chillira, brad. Šta ne bojiš se, vidiš kod mene, a? Vidim šta radiš. Sramoto. Hoće da se druži? To je Paja i Jare. Ajde, klat, tebe zna. Hvala, brat, smiri se. Pozdrav ovo, Beogradu ideš. U stanu. Čede, šta je moj žijetel, montiran klip, okrenem se levo. Goca Blaze 2 kire s kozom u stanu. Ako preskočimo sranje po stanu, brate, brutalno imat kozu kao ljubimca. Pa tako je dobro. Ali ako oduzemo sranje samo. Ajde, da ubokam. Ćao. On se mene gotivi. Samo tebe gotivi za sada. Gotivi, no? Da. Kaži, bret. Slažem se. Vidi kako je on dobar, pa. Vidi ga djač. Vidi kako je on pijen. Znači, u životu ovo nisam mogu da zamislim, brate. Dara, ja sam šaptač koza. Šta ćemo jesti za večer? Nijemo mis. Ne, ja možem. Brat, zašto je ovako dobra? Što se dešava? Dimo će hteti sina. Ajmo. Pa evo vidiš, brat, samo. Viš hlad, smaš. Šta evo ćeš? Češ da te zemlju. Ja trajao, hlad je da travo. Hladi koza. Zašto? Gorca, ti je si već imala koza. Hlad, koji ti će ovo? Hvala se pravo. Nemoj više, ja slab, pusti me, molim te na miru. Ostavi me na miru i znam ko je strao. Bukle budale, gledaj lik, vrat. Lik skače 2 metra. Hlad, vrat, iz debilo. 24 sata hlad je koza, vrat. Gledaj lik, pojao mi opet sve, vrat. To mi suzi za ljudi. Ne, ajde. Oni tebi ne valjaju. Ne, ne me zagoričiš, poješći hlad. Što se dežava hlad s nama, brate? Ali hoćem bude u centru pašnje, po zoru ješću sjeva. Brate, oni su veće koza tebe, brate. Tu glumiš, kjera i mačku i maziš se, brate, ne želješ travu. Gde radiš ove retardirane koze, brate? Prijažas na komunalcima kad čuje kozu kroz prozor. Pajo, ako misliš da je ovaj klip dobra ideja, reci meee. Pajo, slušaj ovo. Kao tišina u belji, evo. Da, s moje fore bolje Darjevi. Ako jesu, reci meee. Uuuu. Meee. Žao mi je, Gucu. Pajo. Meee! Bukvalno 2 minuta kasnije. Ja se krije, nisam ne spustila na vrijeme. Ti si prestala da ga mazaš, ono usta ispišao se. Paja, brate. Pajo, Paja, nazad! Pajo, ne! Pajo, prišu dole! Prišu dole, Paja. Paja, prišu dole. Nemoj tu da mi se sreš kao paš put.
11 sati i voca i koza Mekiću zajedno. Znači nisam... Pa evo, ako želiš da se družiš s nama, reci me! Kad si sveta, reci me! Kad si sveta, nika želiš drugim da jedan sveć tu. Kad si sveća sada, reci me! Ako ću sada kakiš, reci me! Aj, ja čujem. Pajo. Alo, serebro. Pajo. Pajo, ako si završio sa kakvim, reci me. Da mi pričamo u ponoć s kozom koja nam sisa u stranu. Da te nažal da budu mu ti odgovori. Nadam se ljudi da ste uživali ove epizode, lako noć, mi smo gotovi. Već ja. A pravo, dobra koza, ili gledaš, taj je fali, baš je cute. Help, send help, please help.